Ono što je možda bitnije jeste ko sve može da prijavi i ko treba da prijavi. Statistika je zabrinjavajuća. Ova škola je za ove nešto mlađe mnogo lepa stvar. Smo isključeni sa mreže. S objašnjenjem? Nema objašnjenja. Kako, šta mislim? Koliko su deca poginula tu? Šta je sve bilo tu? Kako ne bude našlo to što tražim, pronaći ću inostranstvo. Dobro večer, dobrodošli. Moj stav večeras po pitanju poslednje sednice Skupštine grada. 18. bila danas na redu, završena pre otprilike nekih 20 minuta. Ja bih rekla, neobičajno dugo je trajala današnja sednica Skupštine grada s obzirom na to da je možda bilo samo par tačaka koje bi možda mogle da izazovu polemiku. Tih razmera koja je bila danas, uz svo poštovanje i jedne i druge strane, ja bih rekla da su čitavo prepodne i vlast i opozicija iskoristili za razno razne razmene teške ili lakše artiljerije, ali večeras sa našim gostima pričamo o ovoj poslednjoj sednici Skupštine grada, možda i o nekim drugim temama. Aleksandra Matić, šef odborničke grupe u Skupštini grada PUPS-a. Dobro večer. Dobro večer. Hvala. I Radovan Živković, potpredsednik Gradskog odbora Demokratske stranke. Aleksandra je inače i, podsjetit ćete me, u vašoj stranci ste PR. Član glavnog odbora u Beogradu. A danas prilika da pričamo o ovim niškim temama. Pitanje dakle za oboje. Prva tačka dnevnog reda, predlog odluke o izmenama i dopunama odluke o budžetu grada Niša za 2017. godinu. Odluka je doneta tamo negdje tek oko pola peta. Prepodne, popodne, obe strane odlično iskoristile za razmenu razno raznih tema. Najmanje smo, doduše slušali smo i o budžetu. Zašto se to danas tako dogodilo? Jel su se to odbornici obe strane i političari uželeli skupštinskih prenosa ili o čemu se radilo? Pa ovako, jeste činjenica da je današnja sednica trajala duže nego što je možda trebalo da traje. Zapeli smo kod te druge tačke, to je rebalans budžeta. Nije bilo potrebe za tim zato što tačno smo imali ispred sebe koje stavke i na kojim stavkama se, da kažem, su izvršene promjene u budžetu. Tako da malo smo se bili udaljili od teme, tako da pojedine kolege su iskoristile govornicu za neku, iskreno, po mom mišljenju, neku ličnu promociju. Ali da vam kažem, rebalans je prvi ovo rebalans u novembru mesecu za svega 114 584 000 dinara. Da se ne lažemo, to nije neka cifra da bi mi raspravljali o tome bukvalno 7 sati danas. Šta kažete? Pa da, u principu 7 sati jeste previše vremena da bi se raspravljalo o rebalansu budžeta, ali se niko ne bi složio da ovaj rebalans je samo 100 i nešto miliona koliko smo čuli. Naime, ovo je bila prilika i da čujemo izveštaj o realizaciji dosadašnjeg budžeta. Dakle, ono što su odbornici Demokratske stranke danas govorili u Skupštini je ono što zaista nije dobro. Ako dozvolite, evo ja ću par stvari samo pomenuti. Dakle, svakodnevno slušamo priču da nam bruto društveni proizvod nikad nije veći, da nikad manje nezaposlenih u Nišu nije bilo, da imamo stalno nova zapošljavanja, a naš budžet je na nivou 2012. godine. Dakle, planirano je 3 milijarde i 515 miliona za godinu dana, dakle, prihoda od poreza na zarade. Za prvih 9 meseci imamo planiranih 2 milijarde 630 miliona, realizaciju negde na 2 milijarde 400 miliona, što znači da će do kraja godine biti oko 3 milijarde 200, ali je to opet 400 miliona manje nego 2012. godine. Ako svakodnevno slušamo priču da nikad bolje nismo živeli, da maltene nezaposlenih uskoro neće ni biti, zašto taj prihod po osnovu poreza na zarade je na nivou 2012. čak i niži nego 2012. godine. Možda tu grad i može da utiče, mada nisam siguran koliko grad realno može da utiče na povećanje broja novih radnih mesta. Može, ali ne u onom obimu u kome se to priča, ali to je naravno pitanje da li je neko onda planirao pogrešne iznose koji se rade. Šta vi kažete na ovaj komentar? Mislim da budžet nije pogrešno planiran, već je ovaj budžet planiran realno.
Znači, pazite, budžet možete da planirate vi, da imate spisak lepih želja, kao i u kući, da planirate ovo. Budžet mora da se planira koliko su vam prihodi, toliko i rashodi da budu. Činjenica da ovaj budžet jeste siromašan, da kažem, takav kakav jeste, ali isto tako činjenica da ovaj budžet realan i da mi stvarno, malo pre ste pomenuli izveštaj za prvih 9 meseci, to je bilo samo obaveštenje, da se razumemo, to nije bila tačka dnevnog reda. To je samo gradsko veće dalo obaveštenje odbornicima o svom radu. Izveštaj o ostvarenju i izvršenju budžeta za 2017. biće krajem godine. To je bilo samo obaveštenje gde su pojedine kolege iskoristile da o tome raspravljaju. Danas je tačka dnevnog reda bio rebalans budžeta i ove cifre koje su se nalazile ispred nas. Raspravljali smo o celokupnom budžetu. Dajte priliku da o tome raspravljamo krajem godine kada izveštaj o izvršenju budžeta bude na dnevnom redu. Ja se slažem, ali mogućnosti su takve. Mnogo je nasleđenih, da kažem, obaveza koje grad, odgovorno tvrdim, do sada, za ovih godina i po dana, i te, da kažem, zaostale obaveze redovno izmiruje. A koje su najveće zaostale obaveze koje grad? Svaka vlast mi se čini, ja već dugo radim, kad god dođe neko, pričam o zaostalim potraživanjima i nasleđenim dugovima. Šta je vama najbolnija tačka? Da imamo neke zaostale obaveze od pre 11 godina ili neke tužbe koje su sad došle na izvršenje. A pritom morate da izvršite tekuće stvari i da plaćate redovno obaveze i potraživanje direktnih i indirektnih korisnika svakog dana. Gde vas tu sad obavezuje zakon o RIN-u u roku 45 dana? I tu tvrdim odgovorno da se te obaveze izmiraju u tom zakonskom roku od 45 dana. Nešto biste dodali? Ili da pogledamo prilog? Da, možemo i prilog, ali evo ja ću samo još jednu stvar. Dakle, slažem se da izveštaj o realizaciji budžeta nije bio tema, ali se bojim da mi nećemo do kraja godine zbog onog kako jeste trenutno u realizaciji budžeta imati još najmanje 2 rebalansa budžeta. Znači, u naredna 2 meseca će nam garantovano još najmanje 2 rebalansa biti. Imamo recimo, evo, to ste tvrdili za ovi rebalans, da će biti ranije. Taksa za ozakonjenje objekata planirano na godišnjem nivou 420 miliona, za prvih 9 meseci realizovano 29 miliona. Da li to znači da ovih 400 miliona ćemo realizovati u naredna 2 meseca? Sigurno nećemo, jer nije realno da ćemo realizovati. A onda ćemo morati da imamo rebalans budžeta, da kažemo dobro, taksa za ozakonjenje neće biti 428, bit će 40 miliona, a gde ćemo onda 380 na neku drugu poziciju? Šta ćemo da uradimo sa doprinosima za uređivanje građevinskog zemljišta? Plan na godišnjem nivou 500 miliona, za prvih 9 meseci 71 milion, toliko je ostvareno. Ali to je 14%. Šta ćemo da radimo sa preostalih 430 miliona? Da li ćemo uspjeti da ih prikupimo u naredna 2 meseca? Sigurno nećemo. Čekat ćemo izveštaj budžeta na kraju godine, pa ćemo da vidimo. Da pogledamo mi. Opet se vraćamo na to. Znači, niko ne tvrdi da će ostvarenje budžeta za 2017. godinu biti 100%. To niti se ni danas nije tvrdilo, tako da... Jesmo li imali u nekom mandatu ostvarenje budžeta 100%? Ne. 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 Ajde pogledamo priču. Dakle, naša ekipa danas sve vreme čekala da dobije izjave posle silne rasprave koja je trajala satima i satima. Kažu naši gosti, 7 sati se je raspravljalo o tom rebalansu budžeta. Gledamo priču pa nastavljamo razgovor sa našim gostima. Rasprava u Skupštini grada o samo prvoj tački dnevnog reda rebalansu budžeta trajala je više od 7 sati sa čak 2 pauze. Opozicija je kritikovala kako sam budžet, tako i njegovu realizaciju za prvih 9 meseci ove godine. Prihod od poreza na zarade je i dalje na jednom jako niskom nivou. U 2016. je bio za 419 miliona manji nego li što je u 2012. Ove godine je on tu negde na tom istom nivou kao prošle godine i to je ono što govori pre svega da u našem gradu ima sve manje manjih radnih mesta. Mi smo svake godine imali po milijardu iz NIP-a i tako se Niš gradio. A dinar kredita, čuli ste od gradonačelnika, da dinar kredita nismo uzeli u direkciji i program nam je bio 1.400.000.
a sad je realizovan, evo, imate devetomesečni izveštaj sa 214 miliona dinara. Tako je Niš bio veliko gradilište. Pokret Dosta je bilo je danas glasao, to jest glasaće danas protiv rebalansa budžeta. Ne iz razloga transfera koje je grad imao od Republike za određene projekte, već iz razloga što prvo ove godine nemamo nikakvu promenu u porezu na zarade koje treba da imamo, a drugo, zato što mislimo da se budžet ne troši na adekvatan način i da građani Niša za ove novce i za kompletan budžet nisu dobili adekvatnu gradsku upravu i usluge na komunalnom nivou od grada kakve treba da imaju. Braneći budžet, gradonačelnik Niša Darko Bulatović tvrdi da je najrealniji do sada i da se najzad troši onoliko koliko se ima. Odgovor leži u brojkama. Koliki su bili prihodi 2006., 2007., 2008., 2009., 2010., 2011. i svih godina. To je najbolji pokazatelj celokupne besmislene priče koje slušamo sa njihove strane čitav dan. Jer ako su imali manje prihode nego što mi danas imamo, kako onda objasniti činjenicu i njihovu priču da su oni više gradili? Znači, gradili su više bez pokrića. Rebalans je neophodan jer se u gradsku kasu slilo 114 miliona republičkih para. Takođe, usklađivanje plata na osnovu zakona za radnike kulture i za radnike pčelice. Ne zbog toga što je grad doneo neku odluku u tom smislu da se povećaju plate. Naprotiv, nijedna odluka takva nije doneta, nego usklađivanje u skladu sa zakonom koji smo dužni da poštujemo i koji važi za celu teritoriju Republike Srbije. Na dnevnom redu su još i imenovanja članova nadzornih i upravnih odbora gradskih preduzeća i ustanova, kao i imenovanje vede direktora Lutkarskog pozorišta. Moj stav posvećen poslednjoj sednici Skupštine grada, završena pre nešto manje od sat vremena. Naši i vaši gosti Aleksandra Matić i Radovan Živković, PUPS i DS. A čuli smo, videli smo prilog, dakle, čuli smo šta kažu i jedna i druga strana. Šta vi sada kažete? Dakle, 114 miliona iz republičke kase se slilo u ovaj budžet naš ovde. Gradonačelnik je pričao o tom obaveznom rebalansu, odnosno povećanju gde je otišao novac. Dakle, pitanje za oboje, da prokomentarišemo priču i komentari jedne i druge strane, vlasti i opozicije. Da, dakle, kada govorimo o povećanju naknada, odnosno zarada u pčelici, ja moram da podsjetim samo da je Demokratska stranka svojevremeno prva pokrenula inicijativu za smenu prethodnog direktora pčelice i evo iskreno, zahvaljujući između ostalog i toj našoj inicijativi, mislim da novo rukovodstvo već menja način rada i ima mnogo bolje rezultate nego prethodno rukovodstvo pčelice i prosto, hajde, daćemo još vremena da vidimo, ovo jeste zakonsko usklađivanje, ali ja bih, kažem, podsjetio, dakle, budžet i dalje ima nerealne pozicije i nas očekuju još najmanje dva rebalansa do kraja godine. Koje su vaše primjedbe? Na koje pozicije? Dakle, evo, ja morat ću da pročitam, jer je zaista puno toga. Već sam pomenuo prihode od zarada, ali recimo pozicija zgrade i građevinski objekti. Planirano za ceo grad 1.500.000.000, realizacija 500.000.000. Od kapitalnih građevinskih objekata u ovoj godini, dakle, imamo jedan kružni tok od imidža, imamo talasasti jedan trotoar ispred gimnazije Bora Stanković i zapreku na Tvrđavskom mostu. Dakle, da li su to kapitalni projekti grada? Da čujemo odmah odgovor ili ćemo da govore? Pa, morala bih da odgovorim na ovu konstataciju kolege, zato što, kao što je i sam gradonačelnik rekao, vi prvo morate da zadovoljite osnovne potrebe u gradu, a svi znamo da su osnovne potrebe u gradu, znači plate zaposlenih. Kad to zadovoljite, onda se ide na nešto, da kažem, veće. Tako i u kući vi prvo zadovoljavate osnovne potrebe i idete na nešto veće. Nećete graditi kuću, a nemate za neke osnovne potrepštine. Tako da, danas je bilo priče i polemike oko kružnog toka, oko mosta, oko tog talasastog, kako ste rekli, trotoara. To je do sada tako bilo kako je bilo. Niko ne kaže da je ovaj budžet, ja ponavljam, da kažem, veliki ili ono. Rekli smo na početku, budžet jeste takav kakav jeste, jeste siromašan, ali je, da kažem, realan. Tako da, svi bi mi volili da imamo investicije, ko ne bi volio da ovaj grad ima i dobre uređene i parkove i puteve i kružne tokove,
ali pazite, ipak mora da se vodi računa o prioritetima. Da, slažem se. Prioriteti, zarade zaposlenih jesu jedan od prioriteta, ali prosto mi u ovom trenutku imamo skoro izjednačene iznose i pozicije u budžetu na zarade zaposlenih i specijalizovane usluge i usluge po ugovoru o delu. Da li to znači da pored stalno zaposlenih i plata, odnosno novca koji se izdvaja za plate stalno zaposlenih, još najmanje toliko ljudi radi u nekim specijalizovanim uslugama ili uslugama, odnosno ugovori u delu. Ali na taj način imamo neke zaposlene koji, jel, poštujući zakon, ne mogu, ali na neki drugi način imamo opet zapošljavanje pored zabrane. Mislite sad na ugovor o delu, pa da vam kažem, ugovor o delu znači nije zapošljavanje. Ugovor o delu, sam zakon o radu kaže, to je znači angažovanje lica koje nema tu sistematizaciju, odnosno angažovanje lica koji nisu iz te delatnosti kojim se bavi određena ustanova ili preduzeće. Tako da to su ugovori o delu. Znači, ugovori o delu, da se razumemo, nisu zapošljavanje. Ugovori na određeno su zapošljavanja, a što se tiče poštovanja, da kažem, trenutno uredbe o zabrani zapošljavanja, ona se poštuje i svako zapošljavanje, čak i na određeno vreme, poštuje se odluka budžeta, gde ide preko, u saglasnost gradonačelnika, znači i uz obradu svih celog finansijskog dela za neku novu platu ili gde se obračunava koliko, da li u masi postoje ta sredstva ili ne. Malo je simptomatično isti iznos. Znate, isti iznos za zarade, odnosno plate doprinose za sve zaposlene u gradskoj upravi i isti iznos, skoro identičan iznos za ugovor o delu. Da to meni, ja ne pravim ni budžet, niti rebalans budžeta. Čekam da vidimo šta kaže gošće. Budžet pravi, znači, prave stručna služba financije i ja stvarno, i naravno, gradsko veće. Je to novina, taj ugovor o delu, ili je to bilo i ranije? Uvek je bilo. Znači, pozicija za ugovor o delu uvek je bilo, znači, u budžetu grada Niša. Tako da moram da podsjetim kolegu da su i oni nekad bili u vlasti, kao i neki kolegi odbornici, i da su u tom periodu pravili mnogo nerealne budžete. Doduše, tada i zakon nije bio ovakav kakav jeste, ali bilo je dosta toga. Tako da samo podsjetim da su dugo i oni bili u vlasti i pravili taj isti budžet. Da. Dobro. Zajedno smo nekada bili koalicijani partneri i uporno, ako zaboravljamo, ponekada smo bili koalicijani partneri i zajedno učestvovali u vlasti. Da se vratimo dalje, raspravimo o budžetu. Da, dobro. Pa, kad se vratimo unazad ovih 20-30 godina, svako je sa svakim u nekom trenutku bio u vlasti, tako da očigledno dobro poznajete jedni i drugi kako funkcioniše sistem sa te druge strane. Koje su bile još vaše glavne primedbe vezano za tu tačku dnevnog reda? Ja bih volila da kasnije malo prokomentarišemo drugu tačku koja je takođe izazvala puno polemike. To je imenovanje VD direktora pozorišta Lutaka. Rasprava je tekla manje više tako kako je tekla, osim jednog manjeg incidenta, ja bih rekla, gde je odbornik grupe Dosta je bilo iscepao biografiju kandidata za sada već VD-a Lutkarskog pozorišta. Ali koje su vaše još primedbe bile danas na ovaj rebalans? Puno ih je. Puno ih je. Krenimo redom. Ali redom. Ajde, krenimo redom. Ako govorimo, recimo, o onome što se dešava sa aerodromom, evo, moramo da pohvalimo nešto. Dakle, zaista je dobra stvar to što se dešava sa Niškim aerodromom. Zaista imamo puno novih linija. Nadamo se da će aerodrom zaista postati samoodrživ. Ali to je ono što je trenutna vladajuća garnitura u stvari preuzela i nastavila ono što je radila Demokratska stranka. Razlika između onoga što smo mi radili i onoga što oni radili rade je da smo mi davali subvencije direktno avioprevoznicima, da ne bi plaćali, odnosno, a plaćali su takse aerodromu, ovog puta se subvencije daju aerodromu, ne daju se direktno kompanijama koje lete iz Niša, ali sjajno. Dakle, aerodrom sjajno radi, zaista je lepo to što svakog dana čujemo, evo i ovih dana, da ima i novih nekih linija. I da ne bude da samo kritikujemo, jel? Međutim, ako govorimo, recimo, o socijalnih... Da ćemo komentar na aerodrom. Na aerodrom
imam komentar, hvala za tu pohvalu, slažem se apsolutno sa vama, ali kad ste već pomenuli da ste radili na tome, samo moram da vas podsjetim da baš kad je počeo sad, kad smo mi, da kažem, nasledili ovaj aerodrom, da ta firma, to javno preduzeće nije baš bilo u sjajnoj situaciji i da je dosta toga moralo da se, ovaj, da kažem, ubrizgava aerodromu da bi preduzeće došlo ovaj, do ove pozicije dokle je došlo, da mi imamo danas 11 linija, da se završava ovaj, izgradnja upravne zgrade po projektu. Mislim da će to biti gotovo do kraja godine. Tako da nije baš bila sjajna situacija, da kažem, nasleđena. Ali dobro, vaše je da kritikujete, ali hvala i za pohvalu. Da, naravno. Ako govorimo o socijalnoj zaštiti, dakle, ja ću sad samo da pogledam. Smanjena je pozicija za besplatnu užinu za decu osnovnoškolskog uzrasta u iznosu od 2 miliona dinara. Besplatna užina za decu ometenu u razvoju u školi za osnovno i srednje obrazovanje 14. oktober od 500.000 dinara je smanjena. Socijalna zaštita iz budžeta, odnosno regresiranje troškova ishrane u produženom boravku u iznosu od 10 miliona. Kao posledica toga, između ostalog, imamo i to da se ukida produženi boravak za decu trećeg razreda u osnovnim školama u Nišu, što će biti zaista veliki problem za roditelje čija deca su sada treći razred, jeli, i koji su bili deca u produženom boravku. Takođe imamo smanjenja neka za socijalna davanja zaposlenima za 950.000, pa imamo 490.000 smanjenja za sprečavanje seksualnog nasilja nad decom, za prihvatne stanice i prihvatilište od 1.500.000 i puno još drugih stvari. Na koje pozicije je prebačen taj novac? Šta se desilo? Zašto je smanjen? Da vam kažem, ovaj, sad slušam, samo jednu stvar moram da napomenem što je gradonačelnik danas rekao, a to svi zaboravljamo jednu stvar, da je budžet od početka, kako je napravljen, likvidan svakog dana. Znači, mi svakog dana, to jest grad svakog dana ima novca na poziciji, na pozicijama, znači i dovoljno novca. Ta sredstva, pretpostavljam, kažem, nisam iz financija, tako da pretpostavljam da je taj novac prebačen i mislim da sam u pravu prebačen na zaostali, malo pre sam pomenula, zaostale tužbe, pogotovo za imovinu, kako bi se izmirili grad, da grad ne bi dolazio još više u neka dugovanja. Jer svaka tužba i za nekih 100 dinara ko tuži i radnici ili za zemljište, to preraste, znate, sa sudskim troškovima u neku enormnu cifru. Imali smo nekoliko puta u poslednjim godinama, decenijama unazad, da se blokira budžet, bar taj deo budžeta na osnovu tužbi, bez obzira koja je vlast bila u pitanju. Dakle, svi imate iskustva sa tim. Da, toga je bilo, sada toga nema. Znači, pretpostavljam, ja stvarno, ponavljam, nisam iz te službe, ali pretpostavljam da je taj novac prebačen baš iz tog razloga da ne bi došlo do blokade računa. Ovo smanjenje se odnosi na period do kraja godine, je li tako, ili ne? Prvih 9 meseci. Prvih 9 meseci. Dobro. To je, dobro. Verovatno do kraja godine će biti i više. To je taj rebalans koji vi spominjate do kraja godine. Pa pominjali ste da će biti rebalans u aprilu, martu, aprilu, pa evo mi izdržali smo nekako do 1. novembra, vidjet ćemo. Koliko je običajno da se rebalans radi u novembru prvi put? Pa do sada nije. Ranih godina rebalans se radio ranije i bilo je, ja sam imala i tabelu kada je koliko rebalansa bilo da bude u to od 2 do 3 i 4 rebalansa. Kažem, ovo je stvarno uspeh da se izdrži do 1. novembra. Pazite, verovatno je tu bilo poteškoća. Kako i šta? Ali pretpostavljam da su ljudi iz financija, da kažem, pomoću štapa i kanapa prebacivali novac tamo gde treba i gde to zahvali. Pazite, u svakoj ustanovi i preduzeću fali ovde, nije svaki dan isti, da vi možete da predvidite neke stvari. Tako da verujem da su se oni dovijeli na sve moguće načine da, kažem, u okviru, nažalost ovako, malih cifara, zadovolje sve potrebe
i direktnih i indirektnih korisnika grada Niša. Ja zadovoljno poziciju odgovorom sada i odgovorom u Skupštini danas. Ne bih se baš do kraja složio. Dakle, ja zaista vrlo poštujem i cenim koleginice i kolege koji rade u gradskoj upravi, posebno u službi financija. Znam da tamo rade zaista profesionalci koji dugo godina rade ovaj posao i znaju kako se taj posao radi. Bojim se da i ovaj budžet, kao i prethodnih 5 godina, ne treba da zaboraviti da je Srpska napredna stranka u Nišu na vlasti već 5 godina. Dakle, više priča da je Demokratska stranka kriva i prethodna vlast, što bi se reklo, ne pije vodu. Ali mislim da negde ovoliko smanjenje na poziciji za socijalu, meni negde to liči otprilike da nije izborna godina, pa nam negde ta socijalna davanja, jeli zbog izborne kampanje i svega što nam treba u izbornim godinama, nisu sad neophodna, pa hajde tu ćemo negde da sklonimo ta sredstva, a da koristimo za nešto drugo. Kaže, meni sve to na to liči. U principu nije strašno i treba raditi rebalans budžeta. Zaista je teško godinu dana planirati unapred baš svaki, ajde i milion, gde će se potrošiti i koliki će priliv biti od svakog onog, od svake pozicije po kojoj dolazi priliv. Je li pravo opozicija kad kaže to da je malo izborna godina koja se zato smanjuje? Pa ne bih se složila sa tim, jer stvarno i ova vlast se trudi i svi koalicioni partneri i daju svoje predloge da stvarno sve socijalne kategorije, da kažem, da se svime izađe u susret. Verujte, ja me ponavljam, stvarno je teško da vi baš isplanirate sve do detalja, svaki dinar. A što se tiče da li je izborna ili godina, pa evo, nama, kažem, priča se da će biti parlamentarnih izbora, tako da ne bih se složila da baš je, da kažem, uzrok ovog smanjenja baš da li će biti izbora ili ne, ali dobro. Još ima primedaba, dakle, od strane Demokratske stranke pre svega. Ajde, ja ću, da ne bih zaista... Da ne bi bilo baš sve, dobro, da čujemo što je bilo najvažnije. Ali evo, recimo, jedna simptomatična, dve u stvari neke pozicije su nabavka GPS uređaja za praćenje vozila u javnom prevozu 7.200.000, a onda nabavka sistema za praćenje, odnosno za pružanje informacije o 6.000.000. Dakle, to su negde, ovako kad razbijete 6-7.000.000 nije strašno, a u stvari je to 13.000.000 i nešto košta ceo taj sistem. Znate, to nije baš... Vaša je primedba na nabavku sistema ili na cifru? Pa na cifru pre. I još jedna pozicija. Dakle, ja sam neko koji uvek misli, i ne samo ja, naravno i Demokratska stranka, da je koliko god izdvajali za kulturu uvek malo. Dakle, smatram da za kulturu treba uvek maksimalno izdvajati sredstva, jer kultura nije trošak, to je pogrešno shvatanje koje imamo, ali recimo dve pozicije zaista onako bodu oči. Kritičko izdanje sabranih dela Branka Miljkovića u iznosu od 3.250.000. Dakle, zaista smatram da to treba da se realizuje, ali zato imamo poziciju unapređenja i poboljšanja energetske efikasnosti i upotrebe obnovljivih izvora energije 100.000 dinara. Dakle, da li su kritička dela, odnosno izdanje sabranih dela Branka Miljkovića 30 puta bitnija od energetske efikasnosti i upotrebe obnovljivih izvora energije? Pa, sada kolega je iz IT branše, a ja sam iz kulture, tako da normalno da se neću složiti sa vama. Tako da smatram da ovo što je izdvojeno za kulturu su sredstva iz ministarstva. To su donacije za grad Niš. I ta sredstva su preraspodeljena tačno po sekretarijatima. Znači, imamo 440.000 sekretarijatu za kulturu, koje je takođe doniralo Ministarstvo kulture i informisanja. Zatim, 60.000.000 dinara za Kler, 3.150.000, to što ste rekli. To su sredstva koje su došla iz Republike Srbije i tačno to su namenska sredstva. I sva sredstva su raspodeljena sekretarijatima kako su dolazila iz Republike. Naravno, bez obzira što su došle iz Republike, ta sredstva su morala se uvrste u budžet grada Niša i da se usaglase sa svim pozicijama. Tako da svako na svoju vodenicu tera vodu. Slažem se
Energetska ali, efikasnost. Ja bih najviše bila, kažem, vlast bi najviše bila srećna da postoji sad novac i za tehnološko unapređenje, i za kulturu, i za sve, ali kažem, opet gledate neke prioritete. I kad već pričamo o kulturi, stižemo do te tačke dnevnog reda koja je izazvala poprilično polemike, imenovanje VD direktora pozorišta Lutaka. Svašta smo mi mogli da čujemo danas na ovoj sednici Skupštine, svašta smo mogli i da vidimo. Uglavnom su odbornici bili poprilično kulturni i fini, s obzirom na to da često možemo da čujemo razne teške reči na račun pojedinaca. Gledamo reklame pa se vraćamo toj temi. Kako je protekla rasprava na temu izbora VD direktora Lutkarskog pozorišta? Ja vas podsjećam, najviše primedaba bilo je na to što bi na čelo Lutkarskog pozorišta, odnosno sada već da, izglasana je odluka doneta u gradskom parlamentu pre sat vremena, VD direktor Lutkarskog pozorišta i nastavnik fizičkog vaspitanja EPP, pa nastavljamo priču. Osamnesta sednica Skupštine grada i nama večeras na dnevnom redu i rekoh ja pre reklama, jedna od tačaka koja je ovako bila zauzela popriličan prostor u današnjem zasedanju jeste imenovanje VD direktora Lutkarskog pozorišta, nastavnik fizičkog vaspitanja od danas kao VD. E sad, tu smo mogli da i čujemo, da duše nismo videli baš potpuno to cepanje te biografije, ali gospodin Nonić, odbornik grupe Dosta je bilo, rekao je da je to njegov vid protesta. Iscepati biografiju, kakva god da je i kako god da je napisana. Dakle, ja bih zamolila komentar i jednu i drugu stranu. Dakle, ovo. Pogotovo što je gospodin Nonić i gospodin Miljan su, da kažem, kolege. I jedan i drugi su profesori fizičkog vaspitanja ili fizičke kulture. Tako da to je njegova lična stvar. Ne slažem se sa tim. A što se tiče samog postavljenja sada već VD direktora, gospodina Miljana, ajde, ja kažem, moram da damo, ajmo da damo šansu. Ne poznajem lično gospodina, ali da vidimo do sada kako će raditi tih 6 meseci, obzirom da konkurs nije uspeo, neko je morao da bude postavljen na to mesto. Tako da, dajte da vidimo tih 6 meseci, pa ćemo razgovarati posle. Što kažete vi, jedan od komentara Demokratske stranke danas je bio zašto bi davali šansu tek tako bilo kom? Pa dakle, ako se samo prisetimo cele situacije zašto smo danas trebali da imenujemo VD direktora Lutkarskog pozorišta, a to je da smo imali komisiju koju je veće formiralo, koja je radila 3 meseca i koju gradsko veće, odnosno izveštaj komisiji predloge za direktora gradsko veće je delimično prihvatila, a delimično nije prihvatila. I između ostalog, na taj način su i došli do ove situacije da nam danas treba izbor vršioca dužnosti direktora Lutkarskog pozorišta. Postavlja se pitanje da li poučeni tim iskustvom zaista treba davati blanko podršku nekom, eto, zato što je gradsko veće reklo da je on najbolji kandidat za to mesto. U principu, ja zaista iskreno verujem da svaka stranka za rukovodeće mesta predlaže najbolje kadrove koje im. Pretpostavljam da su i od svih ljudi koji su članovi Demokratske stranke procenili da je čovek koji je danas imenovan za vršioca dužnosti direktora najbolji u ovom trenutku, najbolje rešenje sa kojim Srpske napredne stranke koje ima. Ok, na njima je predlog, na njima je odgovornost za njegove rezultate u radu, vidjet ćemo šta će se desiti. A što se tiče načina na koji je gospodin Nonić odreagovao, prosto to je njegov vid protesta u koji zaista ne bih da ulazim. Da čujemo što kažete vi. Dobroveče. Halo, dobroveče. Izvolite, slušamo vas. Veliki pozdrav vama, vašoj televiziji i gostima. Pa stvarno moram da prekomentarišem. Ja sam osoba iz prosvete, sada penzioner, ali smatram da na, kao što je pozorište, da ne nabrajam sad ostale, ali kao što je pozorište Lutaka, tu sigurno je ovaj čovjek možda stručan u svojoj struci, on je profesor fizičkog. Alo, gospodo, znate li šta znači profesor fizičkog? Ja to mogu da govorim, jer sam ja iz te branže. Tu treba da dođe profesor, nema veze, ali koji ima veze
sa profesijom, sa glumom, sa umetnošću. Izvinite, molim vas, apsolutno se slažem sa gospodinom Jonićom koji je tako odreagovao. I treba da se odreaguje. Zar je, dozvolite mi, nemoj da me prekidate, zar vi... Neću ako budete bili kulturni. Ako kulturna budete sam, da se i tekako sam kulturna. Yes. Zar mi ovamo kažemo ne, birat ćemo najbolje, najkvalitetnije. To bi isto bilo da sada ja kao profesor penzioner odem da budem direktor hiruške klinike. Ili da odem da budem direktor, ne znam, tamo nefrologije i tako dalje i tako dalje. Ovamo se zalažemo za kvalitetno obrazovanje, zalažemo se za kvalitetne ljude, postavit ćemo ljude koji će imati odgovornost, a ovamo opet partijski postavljamo i smatramo da je on dobar. Dajte do... Ja sam danas prokomentarisala na vašoj televiziji za Kazandisko Sokače. Vratite bre nas penzionere da dovedemo sve u red. Ovako kako je krenulo. Mi, šta kažete za Kazandžijsko Sokače? Pa šta ću da kažem, dušte, dozvolite mi, ja sam arhitekta po struci. Ovo je strašno. Urušili smo grad. Urušili smo, dozvolit ćete mi, ja sam beogradski student. Nama su beogradski profesori, arhitekte govorili. Čuvajte centar Niša, on ima dušu. Niš se nalazi na podvodno. Ne sme ni jedan objekat da bude veći od 4 spratova. Šta smo mi uradili sa gradom? Šta smo napravili? Alo, gospodo, arhitekte, građevinci, stavite prst u čelo. Šta radite sa ovim gradom? Hvala puno na komentaru, na tome što ste primetili šta se dešava. Dakle, evo da čujemo kako gledaoci komentarišu pre svega izbor. Dakle, samo da pojasnimo jednu stvar. Čovek koji vodi kuću mora da se bavi menadžerskim poslom. Dakle, to je jasno svima. Menadžer je u svakoj firmi, direktor je jedno i on mora, neće se, u pozorištu se neće baviti glumom. Ni u jednom, ni u drugom. Gde god da se postavi direktor, njegov posao jeste da bude menadžer. Da obezbedi novac, da obezbedi platu za te radnike, da se bolje proda na tržištu. Hajde samo malo da pojasnimo, dakle, ja ne branim sada ni jedan ni drugi stav, ali samo da pojasnimo šta je posao direktora u jednom javnom preduzeću. Možete oboje, pošto imate iskustva i Demokratska stranka je bila na vlasti, sada ste vi na vlasti, dakle, pretpostavljam da se tu nije mnogo promenilo od toga šta je posao direktora. Dakle, pitanje za oboje. Pa evo, svi znamo, dobro ste rekli, znači da posao direktora nije da glumi, da igra, da peva, nego posao direktora da obezvedi posao, da obezvedi plate, da bude dobar menadžer i naravno da obezvedi i dobar marketing, koji, pretpostavljam, i jesam upravo, znači i donosi novac. Tako da ne mora da glumac, pazite da se razumemo, ni možda u zakonu piše da ne mora da bude lekar direktor kliničkog centra ili neke zdravstvene institucije. Može da bude i ekonomista i pravnik. Tako da menadžer, vidjet ćemo, dajte mu, ja kažem, ponavljam, dajmo šansu gospodinu Miljanu, pa da vidimo, možda on stvarno, probleme koje trenutno postoje u Lutkarskom pozorištu uspe da reši. Samo kratko ću i vas zamoliti jer imamo nekoga na vezi. Da, pa jeste posao direktora da bude i menadžer i da upravlja i preduzećem i ustanovom i sve to što stoji. Ja nisam siguran koliko profesor fizičkog vaspitanja može da se bavi menadžmentom, pogotovo menadžmentom u kulturi. Bojim se samo da ne dođemo opet u situaciju u kojoj jeste neki ljudi koji su radili u Narodnom pozorištu, koji su dovedeni sa opravdanjem da su oni iz struke. Dakle, oni su reditelji, oni će sjajno raditi sve to što treba da rade u pozorištu, a sad imamo situaciju da se protiv ljudi vode određeni krivični i kakvi god postupci zbog izbora ljudi koji su bili iz struke. Znate, bojim se da ne dođemo za nekih par meseci ponovo u neku sličnu situaciju da se pravdamo vremenom ili lošim rezultatima ili ne znam čime i da neko ponovo dođe u neku situaciju koja baš i nije dobra. Predoš, u Gorici ste imali ljudi iz struke pa ste ni u jednoj vlasti nisu pokazali, ako ćemo pošteno, ni kod demokrata, ni sad kod naprednjaka. Dobroveče. Dobroveče, Danijela, poštovanje vama i vašim gostima. Pa imao bi malo više da govorim, međutim, daću prostora da se javlja još neko, pa bi pitao ko je ovdje predstavnik PUPS-a? Gospođa Aleksandra Matić. E,
Pitao bih gospođu Aleksandru, da li ovo što je Beograd uveo za svoje penzionere važi i za penzionere grada Niša? Ove, znajući kakve su plate kod nas u Nišu, znajući kakve su penzije na nivou Srbije, pogotovo u ovog dela, da li će da one kartice koje na neki način daju stimulativni deo penzionerima biti i za penzionere grada Niša ili i razne benefite koji se daju prodavnicama i normalno i pogrebna oprema i hrana i svega ostalo. To je pod brojem jedan. Pod brojem dva bih rekao ovo kad se tiče ovog razne ove turbulencije kod nas u skupštini grada, odnosno među odbornicima grada, malo me čudi da Vučić gore na Beogradu, u Beogradu govori kako je puno pare dao za Niš, oko tvrđave, oko mosta mladosti, oko svega i svačega, da je silna novac došla ovde u Nišu, a vi govorite da je samo 120 miliona pare realizovano na nivou grada Niša u ovoj godini, odnosno u plusu 120 miliona. Iz republičkog budžeta. Da. Da, jasno, to je meni malo puno. Čudno, ne, malo mi je čudno to kad se tako nešto kaže. Naravno. Hvala vam što ste sa nama večeras, dakle, da čujemo odgovore na ova pitanja. Prvo, penzioneri. Penzioneri. Što se tiče penzionera, i svi smo čuli odluku Republike Srbije da će penzije biti povećane ili vraćene, kao što su bile, jer mi smo se zalagali da penzije prate plate, tako da penzioneri jesu u ovom periodu podržali politiku Vlade Republike Srbije, gde su stvarno pretrpeli i oni ogroman teret u merama štednje. Dobro, to je odluka Republike, da, nije gradska što odluka. Se tiče, da, to je odluka Republike, gde, samo da napomenim da će već od sutra ili ovih dana biti isplaćivano i 5.000 dinara linorno svim penzionerima. Znamo da se najniže penzije nisu bile umanjene. A što se tiče na gradskom nivou, mi imamo predlog i gradonačelnik je rekao da će, da kažem, upravljanje budžeta svi davati svoje predloge, tako da imamo predlog da se vrati besplatan prevoz penzionerima iznad 65 godina. Zatim da u narednoj godini, jel? To pričam za narednu godinu. Takođe, imamo i predlog da se najugroženijim penzionerima takođe dodeli neka socijalna pomoć. A i onim... Kao jednokratna ili kao redovan vid pomoći? Kao jednokratna. I imamo predlog da se i onim, da kažem, penzionerima, poljoprivrednim penzionerima takođe, da kažem, izađe u susret i da neka pomoć. Neko je na vezi, ali samo možemo li kratko, dakle, koliko Niš može da prati Beograd u toj odluci sa tim karticama, povoljnosti kod kupovinu u pojedinim prodavnicama? Pazite, a Beogradu je to dala Republika Srbije, da se razumemo, znači tih, ne znam koliko tačno, koji iznos u pitanju. Čula sam za te kartice penzionerima, koje su date penzionerima. Dakle, nije novac iz gradskog budžeta, nego iz Republike. Nije na lokalu, nego novac Republike. Tako da jedino da idemo i da molimo da i nama ubrizgaju neki dinar za naše penzionere. Dobro večer. Dobro večer, poštovanje. Poštovanje, slušamo. Prvo hoću da pozdravim nas učesnike koji se stalno javljamo, nas kritikuju, ali želimo konkretno profesorka i gospodin koji je nepokretan i stalni. Znači, ništa loše. Uvek smo da mi građani vidimo više nego možda vi koji tamo dođete u studiju i komentarište. Šta ste vi videli iz ove skupštine danas? Evo, znate šta, opozicija, ja mislim da sad naš gradonačelnik je ponosan čovjek i dobro je što je na čelu ovog našeg grada. Moralan, kako god, ali poteze vrše ispravne. Ispravne. Zašto vi struke ne predložite, eto, sad kritikujete fizičko vaspitanje da bude tamo Pa što ste ga dajete, možda on ima kvalitete. Možda sigurno ima kvalitete. Prema tome, što dozvoljavate ako nije neko iz struke da bude na čelu neke institucije?
Ne mogu da razumem. E sad kad dođemo tu u studiju, narod ovako, onako, prema tome. Ako on ima suku, ako možda ima vrlinu, ima znači, gradonačelnik, verujte mi, budite sigurni, ovaj Darko Bulatović, nema, on je domaćin čovjek, kompromis, on od ujutru do uveče prima građane, ne hvalim ga, zato što, ali činjenice postoje, ranije je bilo prst i pleva, prema tome, samo se kritikujemo, dajte da stanemo na noge, evo. Ali imate vi neku kritiku ili neku pohvalu konkretno, osim što ste na strani gradonačelnika? Danijela, da vam kažem nešto. Slušam. Sve kad dođe, tu dođemo, daj da nešto pohvalno kažemo. Da pohvalno kažemo. Dobre. Ne samo kritike, a grad počinje da malo raste u onom obimu grada. Verujte, ranije je bilo uspavano, ništa. E sad kad nešto, kritiko, pa daj spustimo šansu. Hvala vam puno što ste večera sa nama. A da ne ostanemo i vama dužni pitanje vezano za ove penzionere i za tu pomoć iz Republičkog budžeta Beogradu, a to nije nikakva novina. Dakle, Beograd od uvek ima specifičan status, bez obzira koja je vlast u pitanju. Da, vratit ću samo da kažem, dakle, mi jesmo protiv imenovanja gospodina Miljana za VD direktora, jer on nije iz struke. Dakle, treba da se bavi kulturom, profesor fizičkog. No, dobro. Najprej moram da podsjetim da će do kraja godine verovatno biti izbora u Beogradu. Dakle, cela ova priča sa karticama za raznorazne popuste za penzionere u Beogradu i 100 miliona koje je vlada Srbije pre 10 dana dala gradu Beogradu uz obrazloženje da treba pomoći budžet jer ima problema u realizaciji budžeta grada Beograda. Na drugoj strani gradonačelnik i menadžer grada Beograda kažu da budžet Beograda nikad nije bio bolji, nikad više nije imao para, malo kontradiktornosti. Ali, uglavnom, ove kartice i sve ovo što se dešava sa penzionerima u Beogradu je u stvari izborna nekakva kampanja koju je Srpska napredna stranka već počela. Ja ću iskreno, ja imam u porodici penzionera i zaista znam kakve su primanja i kako žive. Ali ja ću zaista pitati vladu Srbije, jer ovo jesu zaista više sredstva vlade Srbije nego grada Beograda, da li su penzioneri u Beogradu, ne znam, više treba da jedu, kvalitetnije, šta je to što treba dati penzionerima u Beogradu, a ne dati penzionerima u ostatku Srbije. Na kraju imamo poslanike iz grada Niša i iz vlasti iz opozicije. To je dobra prilika da jedni i drugi malo, kako da kažemo, proguraju Niš ka Beogradu, ali nekako to ne ide, rekla bih ja. Ne samo Nišu, nego ni ostalim gradovima u Srbiji. Ne samo Nišu. Bez obzira koja je vlast u pitanju. Apsolutno, ne radi samo o Nišu. Dakle, radi se o penzionerima Srbije. Zašto su beogradski penzioneri povlašćeni u odnosu na sve ostale penzionere? Da čujemo gledalce. Dobroveče. Dobroveče. Hteo bih samo da postavim jedno pitanje. Baš ste to pomenuli. Beogradski penzioneri imaju besplatne karte 65 godina, a Niški ne može da dobiju. Zbog čega to? Jer Beograd je druga država. Hajte da čujemo još jednom. Dakle, naša gošća reče malo čas, ali da ponovimo. Dakle, ovo je poslednje uključenje za večeras, pošto nemamo još mnogo vremena do kraja emisije. Samo da podsjetim da i penzioneri grada Niša su imali besplatne kartice za gradski prevoz iznad 65 godina. To je ukinuto, nije bitno iz kojih razloga. Ponavljam, naš predlog je i stojimo iza toga i mi stvarno se zalažemo za to da se taj benefit našim penzionerima vrati. Nadamo se već od 2018. godine da će tako biti. Kao i, kažem sve ovo što sam pomenula, da za razne pomoći, kako jednokratne, ako može i dugoročne, što se tiče pomoći našim penzionerima. Ne samo za penzionere, mi stvarno imamo predloge i prema lokalnoj našoj samoupravi, prema gradonačelniku, a i prema vladi, da se tu vrste i ostale socijalne kategorije, znači trudnice, pogotovo one trudnice koje nisu u radnom odnosu, da imaju neka primanja za vreme te trudnoće. Tako da nadamo se da ćemo naći neko rešenje sa gradonačelnikom i, da kažem, sa finansijama, da izađemo u susret i da se ti neki benefiti vrate i da se sagledaju ne samo, da kažem, penzioneri, nego i sve ostale kategorije. Je li tu pre svega potrebna politička, pre svega
politički dogovor, je li to prvo? Pa, iskreno, mislim da sad nije u pitanju politički dogovor, nego stvarno su u pitanju financije i mogućnosti koje, nažalost, u ovom gradu nisu, svi se slažemo, velike, ali nadamo se da će neke naredne godine biti bolje kako za sve građane, tako i za penzionere, da stvarno žive bolje i da ta penzija ne bude baš socijalna kategorija, nego da to bude nešto od čega ljudi stvarno mogu da žive. Do kraja godine koliko još sednica možemo očekivati? Jednu, dve? Do kraja grada? Godine, pa sigurno će biti usvajanje budžeta, pa sigurno će biti još dve sednice. Demokrate tipuju na još koliko sednica sa sve rebalansom budžeta? Na oba dve će biti sigurno rebalans. Samo da podsjetim, dakle, besplatan prevoz preko 65 godina je uveden u vreme vlasti Demokratske stranke. Dakle, ukinut je u vreme vlasti Srpske napredne stranke. A ajde samo još za Beograd da podsjetim. Dakle, danas smo mogli da pročitamo u medijima da je i poverenik za pristup informacijama od javnog značaja, gospodin Šabić, reagovao i tražio po kom osnovu je grad Beograd prikupljao podatke o penzionerima, o primanjima, dakle, pravio jednu bazu korisnika, potpuno neovlašćeno, i takođe postavio pitanje odakle sredstvo za štampanje tih kartica koje strašno puno koštaju i kako je uopšte cela ta procedura sprovedena. Iako je on to pitanje i ceo postupak pokrenuo pre nedelju dana, grad Beograd mu je tek danas odgovorio. Zakonski rok je 15 dana. Dakle, oni nisu smeli da prikupljaju podatke pre nego što su prijavili povereniku da će prikupljati podatke. Je li obaveza da se prijavi povereniku sve? Obaveza je, dakle, svaka aktivnost koja ima za cilj prikupljanje podataka o ličnosti, dakle, o građanima, mora da se najavi povereniku i da se dobije neka saglasnost od njega da ta baza može da se koristi. Čak i kad je u te, da kažem, dobre svrhe. Čak i tu, da. Bilo kakvo prikupljanje podataka o ličnosti mora da se traži saglasnost, odnosno makar da se obavesti povereniku. Hvala što smo bili gosti večeras. Dakle, da ne ostanemo dužni informaciju, do kraja večeras su usvojeni i predlozi rešenja o imenovanju predsjednika i članova nadzornih odbora mnogo javnih preduzeća, javno-komunalnih preduzeća i ustanova, predsjednika upravnog odbora, između ostalog školskih odbora. To je nešto što je zakon propisao i to je prošlo bez velike rasprave, zato što je zakon poprilično jasan, reče naša gošća tokom večeri, poprilično jasan i precizan, i tu nije bilo prostora za polemiku. Tačno se zna ko može u nadzorni, ko može u koji odbor, u školski odbor. Dakle, pratit ćemo dalje šta će se dešavati u Skupštini grada. Ono što jeste bitno danas, usvojen taj rebalans budžeta i direkcija, odnosno pozorište Lutaka, dobilo VD direktora u narednih 6 meseci. Ostanite i dalje sa nama, tvzonaplus.rs, naš sajt, Facebook, Twitter, YouTube i to smo. Svako dobro, prijatno. Ono što je možda bitnije jeste ko sve može da prijavi i ko treba da prijavi. Statistika je zabrinjavajuća. Ova škola je za ove nešto mlađe mnogo lepa stvar. Smo isključeni sa mreže. S objašnjenjem? Nema objašnjenja. Kako, šta mislim? Koliko su deca poginula tu? Šta je sve bilo tu? Kako ne bude našo to što tražim, pronaći ću u inostranstvu.